Evo me. Rekla sam da ću da nastavim da vam snimam ove malo duže forme zapravo na YouTube-u i hvala vam puno što to pratite, zato što s tim potvrđujete moje verovanje, a to je da ljudi ipak nisu siti dužih formi, nego im je samo kratka forma ponuđena. To što se nama skraćuje pažnja na 3 sekunde, 6 sekundi i tako dalje, to je samo iz razloga što se samo to i nudi. I pošto ja volim da živim u skladu sa svojim vrednostima, zbog toga sam odlučila i da se vratim u ovu formu. Verovatno čujete mašinu, ali ignorišite. Fokusirajte se na mene. Vratila sam se sa dispence pre neki dan, ne znam ni koji je danas dan, pa ne mogu da kažem kad sam se vratila i postavljali ste mi dosta onako upita da vam snimim kako mi je bilo, pa ću samo nešto kratko reći. Ovaj video će biti o nekoj drugoj temi. Vidjet ćete kasnije, ajde reći ću vam kasnije, ali nešto što će vam zaista mnogo koristiti ako budete primenjivali. Na Joe Dispenza je bilo neopisivo i ne znam šta drugo da vam kažem osim toga, a da ne umanjim vrednost tog iskustva koje sam doživjela. Prvo, išla sam sa ljudima koje volim, to je samo po sebi već dobar događaj. Druga stvar, to je bio drugi događaj za redom Joe Dispenza u Bazelu, gde je bilo preko 8000 ljudi u sali. I to je stvarno jedno iskustvo koje je za pamćenje i sigurna sam da ću ceo život pamtiti to. Ja na boljoj edukaciji u svom životu nisam bila, na višoj vibraciji, kako da kažem, evo ne pamtim da sam viđala ljude u tom broju na jednom mestu. I uopšte meditirati u sali zajedno sa 8000 ljudi je onako čudo samo po sebi. Za mene bilo. Tako da je meni stvarno mnogo značilo. Mnogo mi je značilo sva znanja koje sam dobila, a značilo mi je i znanja koja i ja već delim sa ljudima što mi je potvrđeno. Znači, postojale su neke stvari o kojima ja govorim, koje ja predajem, koje ja objašnjavam ljudima vezano za emocije, za emotivni sistem, za kreiranje, za razne stvari, koje je Dr. Joe samo na jedan drugačiji način objasnio, plus nam stavio na sto dokaze za to o čemu govori. Tako da je još jedna dodatna vrednost tome naučna istraživanja u koja on ulaže. Prema tome, ova sledeća vežba koju ću vam predložiti danas da je radite svaki dan je potpuno u skladu sa ovim što sam vam sada rekla i u skladu je zapravo i sa učenjem Joe Dispenza, zato što je misli koje imamo tokom dana i emocije koje budimo svojim mislima su zapravo ono što će nam kreirati trenutak, sat, dan, godinu, pa na kraju i život. Tako da, eto, toliko o Dispenzi, ja ne znam šta bih još mogla da vam kažem. On ima te vikend retreatove, to je ovo na čemu smo mi bili. Ima 7-dnevne retreatove, ja na to još uvek nisam spremna zato što su mi deca mala pa ne želim da ih ostavim na 7 dana, ali eto, nikad se ne zna šta može da se desi i na koji način bih možda nekad mogla da odem ili malo kasnije u budućnosti, ali definitivno je to nešto što ću sebi priuštiti. Ulažite u sebe, ulažite u svoje znanje, ulažite u svoju edukaciju, ulažite u vreme provedeno sa ljudima koji imaju istu nameru kao i vi, zato što će vam se sigurno mnogostruko isplatiti. Investicija koju dajete nekome da biste sa namerom da vi napredujete će sigurno da se isplati. Tako da pogledajte i video Moć namere pa ćete vidjeti zašto je namera tako važna. Druga stvar koju sam htjela s vama da podelim je nešto što ja gotovo na svakoj individualnoj seansi, na svakom programu, na svakom webinaru predlažem ljudima. Ako nikad niste bili ni na jednom od tih događaja koje ja pravim, onda možda ovo niste čuli, ali čak i ako jeste, odlično je vreme da vas podsjetim da ovo počnete ponovo da radite. Dakle, ja svako jutro kada se probudim, navijem sebi alarm u 6, uradim meditaciju. Ovih dana je meditacija trajala sat i 20 minuta, nekada traje 45 minuta, nekada traje 15 minuta, zavisi od toga kakav je dan. I kada završim meditaciju, izgovorim sebi, iskreiram svoj dan zapravo na samom početku, onda ustanem i uzmem svesku u ruke i krenem da pišem. A šta ja tada pišem? Ja napišem sebi šta volim u svom životu, šta cenim u svom životu i onda odgovaram na pitanje zašto. I to ne bude nikada u toj baš formi, bilo je u početku, ali toliko me ponese, zapravo sada sam već i naviknuta na to, ali toliko me ponese taj
trenutak ljubavi, svesnosti, zahvalnosti, da se raspišem na jedno 3 strane. Naprimer, među prvim zahvalnostima napišem nešto vezano za decu, ali savjetujem vam da ako želite zaista da izazovete tu emociju kod sebe, što nekada može da bude teško ako samo pišete zahvalna sam na mami, tati, sestri, bratu, dedi, ne znam, sinu, ćerki i tako dalje, nećete moći da izazovete. Ali ako krenete da pišete, na primjer, u formi u kojoj ja pišem, volim, na primjer, dobro, volim Zoji, recimo, ili volim Filipa, ili volim Kana, ili Lavu, ili mog muža. Ne pišem samo da ih volim i ne pišem samo da sam zahvalna na njima, nego šta ja baš volim u našem odnosu. I ranije sam recimo to radila za mamu i to je delovalo kao neko pismo mami, nekad da se njoj direktno obraća. Mama, volim kad me zoveš ujutru i kad pijemo ujutru zajedno kafu i pričamo. Volim što mogu s tobom da podelim to i to. Mnogo volim tvoj glas da čujem preko telefona. Volim kada se zagrlimo. Volim što imam podršku u tebi za te i te stvari. Onda, na primjer, kada bih pisala za Lavu, kažem volim što si tako slatka, što imaš tako sladak glasić i volim kada kažeš ok, ili volim kada kažeš ti si super, ili volim kada... I tako setim se nekih stvari u kojima stvarno uživam u toku dana ili u toku prethodnog dana. Ili nekada mi sedi Kan u krilu pa mi onda još lakše da pišem šta volim kod toga kada me zagrli, kad me čvrsto stegne, kada traži krestjaviće, kako on to smešno kaže i slatko i kako ima sladak glas i kako je nežan i volim kad se ljuti udara nogom u pod i mnogo mi je to slatko, ja sad da se rasplačem. Onda šta volim u odnosu sa Filipom, šta volim kod toga, kakav je on. Znači idem u detalje, ali ne sa nekom namerom i ne kao na silu, nego jednostavno kada krenem da pričam zašto volim i šta volim kod nekoga i u odnosu sa nekim, to samo krene. U odnosu sa svojim mužem također pišem šta volim kod našeg odnosa, šta mi se tu sviđa, šta mi najviše prija, znači odgovaram sebi na tu vrstu pitanja. Tako da, eto, to je jedan od načina da se piše ova vežba, ja je zovem vežba volim. Ja sam je radila bukvalno sa, ne znam, većinom stvari u svom životu. I nekada se zahvaljujem i na ljudima sa kojima radim. Juče sam baš ili prekjuče kad smo imali grupu rekla devojkama da sam se zahvaljivala na njima jedno jutro u mojim zahvalnostima, zato što, evo opet odgovoram na pitanje zašto. Zato što zbog toga što one veruju u to što ja govorim i što u meni vide nekoga ko može nešto da ih nauči, ja zbog toga mogu da radim svoju svrhu. Zbog toga što vi pratite moja videa, zbog toga što dolazite na programe, zbog toga što hoćete da čujete šta imam da kažem, ja mogu da budem u kontaktu sa svojom dušom. Tako da ja tu zahvalnost osjećam prema ljudima koji me prate i u tako velikom broju i zahvalnost osjećam i prema onima koji dolaze na radionice, koji su dolazili na sve moje uživo radionice, kojih ove godine neće biti, ali nikad se ne zna. Tako da eto, hoću da vam kažem, možete baš bukvalno sve u svom životu da iskoristite. Vi možete sebi da odaberete jednu temu svako jutro. Znači, ne morate da pišete za sve za što ste zahvalni u tom danu, nego uzmete jednu ćerku, uzmete mamu, sutra uzmete, ne znam, tatu, preko sutra uzmete neko iskustvo koje ste imali u životu, zašto vam je to iskustvo bilo predivno i ne znam kako ste se osjećali, pa se prisjećate. Prosto vraćate u srce sebi onaj osjećaj uspeha. Možete nekada se probudite i da napišete neko iskustvo, recimo, evo ja sam jednom ustala i pisala sam o tome kako sam, pošto fakultet koji sam ja upisala, primijenjene umetnosti, tada je lista bila otvorena za 7 na budžetu, a ukupno mislim da su primali 10, tako nešto. I stvarno je bilo teško ga upisati. Ceo taj put je bio onako, put inspiracije, ali tokom njega se događalo raznih umora, anksioznosti, padova, kiša, autobusa, uzbuđenja, padanja, svašta sam proživala i na kraju kada sam upisala fakultet, moja mama i ja smo plakale od sreće. Znači, zajedno smo to nekako prošle i ja sad o tome kada pričam ili to kada pišem, u meni se javlja i osjećaj taj koji sam imala kada sam upisala. Tako da cijela poenta je u stvari da kada krenemo ujutro, da krenemo sa podignutom emocijom, znači sa nekom emocijom koju želimo da iskusimo u toku dana.
Također, naravno, možete da radite i moj EFT srećnica, ali pošto ovo nije tema, to nije tema ovog videa, vratit ću se na vežbu volim. Ja sam čak, pošto ovaj stan kada sam kupila, to je bilo pre korone, par meseci pre korone, u stvari ne, da, uselila sam se u decembru, znači a korona je krenula već u januaru. I pošto sam, eto, kao sedela stalno u stanu, nekada sam ujutru kad se probudim pisala koliko volim svoj stan. Jer sam pre ovog stana bila podstanar. Sama živela 15 godina, odnosno u braku 15 godina u iznajmljenom stanu, a pre toga sa mamom, znači živela od svoje 10. godine u iznajmljenim stanovima i pričala sam više puta kako je to, kako sam zadovoljna i srećna što sam imala to iskustvo, zato što sada mogu još više ovo da cenim. Ali verujte mi da sve te selidbe nisu baš bile prijatne i nije bilo lako i nije bilo prijatno puno puta sedeti u tuđem stanu i čekati da li će možda neko da ga otkaže. Tako da idemo dalje. Ušla sam u ovaj stan koji sam nekako sama sebi uspela da steknem i ja sada, kad ga gledam, ja mogu da sedim i da razmišljam o tome kako ja volim ovaj parket koji sam ja odabrala. Znači, kako volim, ne znam, ovu boju zida koju sam ja birala. Sećam se kada smo ga krečili. Volim ovaj kauč, na primjer, ne vidite ga sada, ali kauč koji sam kupila zajedno sa mojom mamom, koja sada nije tu, ali imam stvari koje me podsjećaju na to, odnosno te situacije i osjećaje kada sam kupovala svoj prvi kauč. Ja volim što ovde ulazi sunce, evo sada, pošto je južna strana, ulazi sunce i volim sve vezano za ovaj stan, ali posebno volim to što se osjećam u njemu sigurno i bezbedno i voljeno i što sam imala toliko iskustava sada u njemu. Tako da sada kad bih uzela da pišem o svom stanu, pisala bih o tome kako se ovde rodila lava, kako ovde ona prohodala, kako mi se ovde rodio i kan, kako smo ovde saznali da ćemo dobiti i 4. dete. Znači, i zapravo cijela poenta ove vežbe je da u vama izazove svesnost, zahvalnost i da ne uzimate stvari zdravo za gotovo. Znači, taj osjećaj neuzimanja stvari zdravo za gotovo. Tako da mislim da ovo može mnogo da vam koristi. Dakle, vratit ću se na početak. Vežba volim je vežba s kojom ja započinjem svaki dan. Vežba volim je vežba koju možete da koristite jednu stvar o kojoj ćete pisati, napišete šta volite, zašto i šta kod toga volite. Znači, idete u što više detalja. To može da bude osoba, to može da bude vaš partner, prijatelj, ćerka, sin, majka ili neka osoba koja vam je jako draga. Može da bude i predmet, znači možete da se zahvaljujete kao i ja, na primer, dok vozite auto na samoj činjenici da je čovečanstvo tako nešto izumelo, jer recimo ja sam toliko puta bila srećna što na tako lak način mogu da se odvezem od tačke A do tačke B, da sam i do tih stanja dolazila. Znači da sam zahvalna što ne samo da sam ja sebi kupila auto, nego da ono uopšte postoji. Možete da pišete o stvarima koje vama mnogo koriste u životu, znači nešto što vi jako cenite. I verujte mi, na kraju ćete doći do toga da ćete se zahvaljivati što vam je udoban dušek, što imate, ne znam, mekan ili tvrd jastuk kakav volite, ili što imate nove cipele, patike ili na nekim stvarima koje generalno uglavnom uzimamo zdravo za gotovo. Ono što je najvažnije kod ove vežbe je da ona će vam podići svesnost. I kada ste svesni, onda nećete uzimati zdravo za gotovo i nećete biti fokusirani samo na negativne stvari. Vi možete da primetite neke negativne stvari, ali zapravo od početka dana pa nadalje će vam fokus ići na ono što vam se sviđa. Kada iskusite to, na primjer, da se osjećate od jutra tako dobro, tako zahvalno, da osjećate tu emociju koja vas sve vreme negde vuče u dan, onda i kada se desi nekakav trigger, prvo lakše ćete izaći iz njega, a kao drugo setit ćete se koliko je bolje kada se osjećate onako kako ste se osjećali jutros. I onda ćete postati malo snob, znači u smislu svog osjećaja, zato što znaćete jasno će vam biti da vaše misli, da vaše emocije određuju to da li se osjećate dobro i loše, a ne drugi ljudi.
i onda ćete moći mnogo lakše da promenite svoje stanje svojim mislima i svojim emocijama. Naravno, znate da ću ja sada sigurno dodati nešto, a to je da ako se osjećate jako, jako loše, ako prolazite kroz nešto što je jako teško, ako prolazite kroz nekakav gubitak ili ako ste depresivni ili jako, jako anksiozni, ako imate misli koje vas dovode do paničnih napada, znači ako ste zaista prolazite kroz neku fazu koja je jako teška, nemojte da radite ovu vežbu ili radite u onoj meri koja će vama malo olakšati taj trenutak. Ali ja nikada ne savjetujem potiskivanje, zapravo sa svojim nezadovoljstvima, sa svojim težinama se treba baviti. Ovo vam savjetujem, znači samo kada se već osjećate dobro i hoćete da se osjećate još bolje. Ja mislim da je ovo dovoljno otprilike negde da razumete da mi moramo da se penjemo, kada su emocije u pitanju, da se penjemo korak po korak da nam bude sve bolje i bolje. Ako vam se događa, na primjer, da, ne znam, ovo pišete, a da ne osjećate to što pišete, nemojte da mislite da je nešto pogrešno vezano za vas ili da nešto pogrešno radite, već vaše misli i emocije, njima treba neko vreme da se aktiviraju i usklade. I što duže budete radili ovu vežbu, to ćete se bolje osjećati i to će ona imati više efekta. Tako da nekada pisanje zahvalnosti nema efekta iz razloga što vi napišete, što sam i rekla na početku ovog videa, napišete zahvalna sam što imam dete i onda ne osjećate ništa, zato što je to sad samo neka informacija, a vi niste zaista emocijom u to ušli. I ako, na primjer, ne osjetite tad zahvalnost, onda možete da osjetite krivicu što ne osjećate u tom trenutku emociju zahvalnosti. Znači, zbog toga vam kažem da ne bi trebalo da se osjećate loše, ali način da aktivirate taj osjećaj je da pišete a šta volite kod toga, šta vam se kod toga sviđa, šta najviše volite kada vaše dete uradi u toku dana. Pa ćete se onda setiti zagrljaja, setit ćete se kad vas drži za ruku, setit ćete se kad kaže nešto slatko, setit ćete se nečega što vam je omiljeno u stvari i to će u vama izazvati one emocije koje želite da postignete. Tako da ova vežba ne služi tome da u vama izazove grižu savesti, verujte samo da je važno da je praktikujete svaki dan i da ćete svakodnevno sve više i više dolaziti baš do tih osjećaja. Druga stvar koju hoću da vam kažem je da ne odustajete. Znači, napravite sebi cilj da ovu vežbu radite 28 dana. I nemojte ni jedan jedini dan da propustite. Ako vam se nekada desi da iz nekog objektivnog razloga ne uradite ovu vežbu ujutru, nema veze. Evo, desilo se i meni kada sam išla na dispensu, pošto bio mi je let u 4 sam već bila na aerodromu, pa sam uradila vežbu kada sam došla u sobu. Tako da može to da bude i kasnije u toku dana, ali naravno najbolje ujutru. Zašto je najbolje ujutru raditi? Zato što ujutru podešavate svoju energiju za ostatak dana i onda je sa ovim mnogo lakše i lepše to postići. Tako da zato vam savjetujem da to radite ujutru. Da li sam htjela još nešto da vam kažem? Ne znam, ali sada idem na sledeću sesiju. Tako da pišite mi ako imate neka dodatna pitanja i mogu da vam snimam razne neke metode koje sam radila ili koje radim, a ni ne primećujem da ih radim pošto su već postale moj stil života, ali ako želite nešto tako, pišite mi. Ljubim vas i vidimo se. Ćao!